Surgiu. Pois você vê, tem lá. Našao od Marana, ja sam juče se, brate, selio, užas. Rekla mi Kristina. Brate, znači šta je neka fotelja što se otvara, zatvara, te je ležaljka, te stolica, te fotelja, smorila me. Brate, pojo bi je, 300 kila mogu da dignem, ali džaba kad ona je nezgrapna, ne mogu ni u lift, ni u auto, ni ovo, vozi, to ja... Ja, brate, svojima šećer i mučenik nije potrčao 10 godina, kauč, četvorosed na treći sprat, pa to je haos bio, brate, majke. To je cirkus, umireš od smeka, a čovek nema damfa da ponese kilo leba u stepenice, jao je. Gledaj da dođete, brate, bujrum. Evo, važi. Sad ćemo da planiramo nešto i trebao sam da idem, bio mi tamo jedan dečko mi radi u Banja Luci, najlepši duborez, ja mislim u Evropi radi čovjek. Baš ću da te upoznam šta god vam treba, ono tamo kod njega, da pošaljete ljude i da odete. Znači čovjek od drveta napravi što ne možete zamisliti. Verodostojno, lepo. Jesi vidio što nam fanovi prave ove slike? Svašta, a? Ma svašta. Pa šta će oni, brate? Meni se javilo jedno 100 ljudi, navlačite Benjo, pazi se, mudar si čovjek. Rekao, brate, ako će Benju da me navuči, da me neko ubije, alal mu kurac onda je. Šta da im kaže, rekao, onda alal mu kurac je. Nisu mu dolakali. Nije me država i 5 službi doakalo, ako me doaka Benjo, onda jebeš mu mater. Kazat ću ovima, neka me Benjo, onda sahrani deoči. Jesi vidio čobana, moj kriv. Čoban, kaže, čoban. Njega ne voli ovaj, onaj, da si se zakačio, vajda, sa Ćelinim sinom, vajda. Nešto tako pričaju. Brate, ja ne znam šta pričaju. Spominju Ćelu, čovek poginuo, jebote, ubiše ga, ne može ono u grobu da ima mira, zato što ga spominju neki ljudi koji ga nikad nisu videli. Ma, brate, to su jedni. Ma joj, ne treba tako i pominjati. Tije, brate, ja ne gledam ta čorava posla, ja gledam, brate, mili, ako smo prijatelji, prijatelji, šta ima, spominjem sam tamo bez veze. Znači, ljud se prevrću u grobu, bratka. A zato ti kažem, mene je krestio na Ljuba Zemuna, čuo si za njega, sigurno mlađi si, ja. On je bio sa mojim ocem i venčani kum, krišteni. I sada, kad ga spominju ljudi od 95-6 godišnje, čekaj bre ljudi, jeste vi svesni. Čovek je ubijan 30 godina prošlog. Šta vi imate da pričate o njemu? Nikad ga niste čuli za njega, ne videli ili bili s njim. Tako je, bre. Znaš, pa ti... Odvratni komentari, brate. Znaš, neki put me nervira i srce bi mi išću. Pa neki put kažem, degenerite šta da im radi. Pa ne možemo, mi promenimo svet. Ma, sve to, brate, jedna degenerica. Mogu samo da nam zavide. Šta će, pa zato i se ideš ovo. A ja ću. Živimo, plućimo, neće da umiremo, da grickamo nokte na robi, da izađemo bez zuba, ćelavi, oronuli na tabletama koje su zamenili za drogu. Eto, oni hoće. Ali neće to da živim kod nas. Pa ne može, brat. Mogu samo da dožive ovde kad dođeš kod mene na bazen, da im live upalimo, da krepaju. Pa evo sad onaj dečko Osman, dečko jebote, skočio za Zvezdarce jedno 5-6 puta stvarno, pokazao srce, mučenik mogao da pogine 100 puta jebote, i od mene i od mojih drugara. Dečko jedini, skako oni bežali, oni zovu mene na feri, na tuče masovne, ja uletim u kraj sa 10-oricom na 20. Brate, on sam ostane s nama, se bije, jebote, mučenik, a ovi svi pobegli.
Pa počeo rat, počeli da laju šiptar, musliman, ovo ono. Pa svi se jedne sad zaštitite druga. Za vas kako na najveće mangupe Beograd. Neće, to ti je tako, brate. Kad se meša neku politiku koju nikad nije u životu pogledao jedan dnevnik u osam. Da vidi ni ko je. Oni ne znaju bre ko je predsednik države Rumunije. Što nam je tu susedna. Kamo li Zanzibar, tamo da ih pitaš nešto. Šta ti je bre Benju, nema poštovanja. Ba sam sad pričao u jednoj emisiji bio preključen.